Sin je završio srednju školu, sad se sprema za studij, opet prošao, kažem, kroz taj neki težak vremenski period koji je vezan i za oca i za celu porodicu, ali mislim, dobro. Jel doživljavao neprijatnosti u školi, ne znam? Pa jeste, pa smo, mislim, bilo je to taj ružan napad, rekao bih, te političke... Političke hajke, mafije u stvari. I to je političko-policijsko-sudska mafija. Na čijem čelu je bila Hrkalovićka i gospodin Neša. Kako ste došli u sukobu, odnosno u kontakt sa njima? Kako je to sve izgledalo? I kako ste saznali da oni stoje iza toga? Pa saznao sam tako što sam bio. Skoro sam pričao kod Dejana Anđusa, baš na to, ne, kod Dejana Anđusa, pardon, ja kod Dejana Anđusa. Gledao sam u emisiju neki dan kod Vladimira Đukanovića na tu temu. Saznao sam tako što sam otišao da prijavim da vidim prvo što se desilo sa ovom bombom koja je bačena na kuću i s druge strane da prijavim pretnje koje mi je Mihajlovićeva, ili Mihajlovićeva, rekla tako je da nam je glava u torbi meni i njoj. Aha, šta to znači? Ja sam otišao da vidim, pa mislim, to sam ja otišao da pitam kao narodni poslanik. Nebojšu, najavio sam mu se, ujutru me sačekala Dijana Hrkalović na ulazu i odvela kod nje u kancelariju. Zajedno pio sam sa jednim mojim prijateljem. Ja kažem, valjda idemo kod ministra, mislim, obično se ide kod ministra. Ne, doće ministar ovde. I tako je bilo, došao je on, onda je on pričao nekoj crnoj svesci, kako ima crnu svesku, gde su mu učinili jedni loše, drugi dobro. Gde ste vi bili? Pa meni je rekao da sam trenutno više na lošoj strani, ja nisam znao što, pa bi trebao nešto dobro da učinim za njega itd. Šta to znači? Možda neki novac? Pa ja ne mislim, ja mislim da su oni od tog trenutka već spremali bili neki udar na Vučića i tako je. I mislim da se to posle toga i pokazalo da sam, eto, možda u tom trenutku predskazao šta će biti u budućnosti. I kakav je taj sastanak što ste imali sa njim? Kako je izgledao vama? Vrlo kratak, bezobrazan, sa gornje distance, a znam ga ovu Hrkalovićevu nisam ni poznao, zašto nije ništa značila u Srpskoj naprednoj stranci dok sam ja bio. Taj njihov odnos kako vam je delovao? Ljubavi ga je zvala. Ljubavi? Tako je. Dijana Nebojšu? Tako je. Tako je, tako da mislim, to ja pričam, bilo je svedoka tu, tako da nema... Šta ste pomislili u tom trenutku? Pa, nisam pomislio ništa, nego sam doživao posle toga da je u zgradu Skupštine grada ušao SBPOK bez naloga, odmah nakon par sati nego što sam ja izašao iz MUP-a, to jest i... Naravno, ja sam posle toga, da ne bi dolazili ljudi, nije u kakav problem sa njima, jer sam video da trenutno nije situacija da se rešiš. Ja sam podneo ostavku i to je to. Eto, to je u kratkim crtama, znači, vezano za taj... Pre toga ne biste, odnosno, da se nije desio taj sastanak, vi ne biste podneli ostavku? Pa ne sastanak, nego nisam hteo da dovodim ljude u situaciju, jer sam video da su oni na jedan bezobziran način, znači, smetao sam Nebojši i Dijani. Video sam, ne znam, to je pitanje za njih. Dobro, u svakom slučaju, da, ali šta vi mislite? Ja mislim zato što ja sam uvek imao taj korektan odnos sa Aleksandrom, čak i kad sam mu davao savete, ja sam mu davao savete zdravorazumske, znači nikada i imao sam normalan odnos s njim i poštovali smo jedan drugog, tu energiju koju jednostavno posjedujemo. Ja mislim i za sebe da imam dobru energiju, tu pokretačku energiju, a pokazalo se da je on stvarno ima. Sad, s druge strane, dok radite sve te
sve te poslove, vi ne vidite mnoge stvari sa strane, onda verujete naravno ljudima koji su pored vas, i meni se to desilo mnogo puta, pretpostavljam i tebi i svima nama, i niko ne može da kontroliše baš sve i svakog čoveka šta kad uradi. A posle kada ste saznali, kada ste istraživali, kada su vam ljudi rekli, kada ste razgovarali sa prijateljima, šta ste saznali o Dijani? Sve najgore. Sve najgore. Ovo što, mislim, glava mi je bila u torbi. Glava mi je bila u torbi i jeste postojao taj njen odnos sa kriminalcima, ubicama pre svega. Znači, to je najbolje reći. Ali nije ni danas još uvek, Vulin se bori koliko može, ali nije danas očišćen MUP još od svih tih. Deluje kao da imate neke informacije. Pa, mislim, kako bih vam rekao, imao sam ja skoro neku posetu jednog lažnog generala policijskog i tako dalje, o čemu ću pričati u narednom vremenskom periodu. Oni vole da mešaju, recimo, estradu i politiku. Estradu i policiju. Onda vole da mešaju policiju i politiku. Onda vole da mešaju policiju i kriminal. Znate, ako ste kriminalac, ne možete da budete policajac. Jasno. Tako bi trebalo da bude. Ako ste policajac, ne možete da budete menadžer. Jasno. Ako ste policajac, ne možete da se bavite drugim stvarima. E, vidite, mnogi, ne pričam sad o časnim policajcima, svaka čast kapa dole, ali mnogi od tih policajaca vole da rade sve ostalo sa strane i vole da se bave sve tuđim poslovima. Čak i u tim poslovima da naređuju i tako dalje i tako dalje. I onda kad uzmete i izmerite, pa me sad pitaš kome smeta danas Saša Mirković, pa smeta tako i može što će da kaže, ajde, mislim, napusti moje prostorije. Jer ja sad ovom neću da pričam. Možeš da budeš kolega, producent, menadžer i tako dalje i tako dalje. Ili ti već respektabilna ličnost s kojom ja mogu da pričam. Lažne generale ne priznam. Kaj taj lažni general? Pa ne, ajde sad da ga zovemo XY. Bio sa nekom pevačicom? Rekao bih da da. Rekao bih da da. Da nije Dragiša Simić? Ni. Koji je? Sad mene to zanima. Ni. Vidite, otkriću ti jednog lepog dana. Odmah posle emisije. Odmah na naslovnu stranu Kurira. Da. To moramo opraviti, pa ovde si rekao, mora da... Slažem se, pa ne ima. A šta je sa njim bilo? Kako ste se zakačili? Ja se nisam kačio ni sa kim. Nego šta se desilo? Pa desilo se da voli čovjek da se meša u producentski posao. A šta? Pa ne, to je usud svih njih iz policije. Oni umjesto da rade policijski posao, oni misle da svoju značku mogu da koriste kao... Jedan je general koji ima. Ne, ne, ali oni misle da svoju značku mogu da koriste i u privatne svrhe. Službena značka znači OSL, ovlašćeno službeno lice za službene radnje. A ne da se baviš privatnim poslom i onda izvadiš privatnu značku i kažeš ja sam taj i taj. Znači došao je kod tebe sigurno u kancelariju i... Nešto ti zamerio. Nije izvadio značku, on se predstavio. Ali nije bitno, bio je on najavljen, nije to sporno, ništa. I hoću samo da ti kažem koliko je to, kako bih to mogao da nazovem, ta alavost, znaš, ako hoćeš da ti pevačica bude žena, onda joj ženi pa kaže došao sam kao žena. Kao njen muž. Ako hoćeš da budeš Čekaj, on je hteo da ti vodiš karijeru neke njegove devojke, a ti si odbio 100%. No, može tako da se kaže? Pa, recimo da si blizu. Recimo da si blizu. Viš kako ona ja tu procenim? Nešto se tu zakuvalo. Recimo da si blizu, da. Recimo da si blizu. I tražio je sigurno veliki procenat i tražio je neke uslove. Je li tako? Pa svašta traže. Pa da, naravno, svašta traže, ali... To ne znači da... Da može da dobije. Da može da dobije, tako je. Mene sad živo zanima šta se... Tu će te kafe. Pa reću ti, evo ti ćeš prva saznati. Evo, jedva čekam.
Jedva čekam. Znači, da se vratimo na ovo lepo dete, razumiješ? Lepo dete do opasnog deteta. Tebe kažu da si strah i trepet, da te se plaše, da si oštar, tačan, ali i pravedan. Zašto te se plaše? Plaše me samo neradnici. Da nisam ja Saša Mirković i da se ne zovem tako i prezivam i da nisam poznat. I sad recimo da uzmemo da, znaš, radio sam ja nekada onu emisiju, produkciju, onu emisiju nije ništa za sakriti. Da. I staviš ih iza panoa i onda bira po odgovorima. Ne vidi gost ko je iza paravana, ali bira po odgovorima ko je moja najumiljenija ličnost. Ličnost, da. Uvek su oni namrgođeni, krupni i tako dalje. Uvek su njih birali. Zašto? Pa zato što oni nisu opterećeni bili svojim odgovorima. S druge strane, naš fizički izgled zna da prevari. Stvari, ti si jedna dobrica. Pa ja bih rekao da sam dobar čovjek, da. Ja sam rekao da sam dobar čovjek. Za sebe mislim da sam dobar čovjek i mislim da sam precizan, jasan, nedvosmislen. Volim iznad svega da pomognem ljudima. Nikad nisam nikome odbio pomoć. Osim generala. To nije bila pomoć. Da je došao i rekao to je žena, ja nemam problem nikad. Žena je ljubavnica, čekaj. Ajde, bar to kaži. Ajmo dalje, da. Žena je ljubavnica.